Sa nama u studiju su Dragana Lovčević, majka, Branko Miladinović, Udruženje Istina, Tamarini zakoni. Tako je. Dobro jutro, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala. I Nenad Miljašić, Vojvođanska unija preduzetnika. Dobro jutro i dobar dan i vam. Dobar dan. Evo, gospođo, nije prvi put da gostuješ u emisiji. Prošli put si ispričao potresnu priču. Ti si ceo život radila na odgovornim dužnostima u našim institucijama i žela si svoj stan da pokloniš ćerci koja je isto uspešna, oškovala si ćerku. Sve je bilo u redu da ćerka nije postala nezahvalna, da nije krenula da te maltretira i mi smo čisto uzeli u zaštitu te da ispričaš tu priču i evo i tu su i tvoje kolege koje su upućeni u tu priču. Je se nešto promenilo? Jesu institucije dobijala, pošto je uticajna, ima posao, ima prijatelje, i ona je na sudu pre tvog gostovanja na televiziji lako dobijala te procese. Međutim, evo, sad su se ljudi zamislili da li to baš tako. Pa, da budem iskrena, nešto konkretno nije se promenilo. Imali smo pre par meseci čoveka koji se pojavio i predstavio kao advokat koga mi dotad nismo poznavali, jako neprimereno je došao. Ja ću biti jako otvorena, jer sam inače jako otvorena u polupijanom stanju, i rekao da je došao da se mi nešto dogovorimo. Ja sam rekla da taj dogovor može da bude samo da ja tražim svoje nekretnine. Vi ste rekli nekretninu, to je dva stana u stvari, znači više nekretnina i vikendica na Fruškoj gori. I rekla sam, ja to tražim nazad, jer je ona prema meni pokazala jedan takav nefer odnos, pretila mi je. A kada je krenuo taj nefer odnos? Pre nego što ste joj poklonili ili posle? Dakle, posle toga došla je da utvrdi i kaže, ako ti to meni ne dadneš, a već smo se dogovorili da ćemo to odraditi, jer moj suprug je preminuo, pa nije ni meni baš odgovaralo da ostanem u tom stanu i velike su režije i tako dalje. Ja sam rekla, okej, u redu. Onda je ona došla da to potvrdi, ako ti to meni ne uradiš, pa kažem, već smo ušli u proceduru. Ako ti to meni ne uradiš, onda da ti kažem, iza mene stoji država, iza mene stoji Beograd, iza mene stoje sudije. Ona je u to vreme bila u Ustavnom sudu, sudija, a onda baš za vreme početka one korone i onih izbora pre dve godine, ona je prešla u Upravni sud, a ovo je ušlo sad već u četvrtu godinu, što znači, evo, hronološki sam vam to sada poređala. Ona je tebi predala da će te izbaci, da će da te... Da, ja jednostavno, i kad smo ušli, skraćujem evo priču, kad smo ušli u tu proceduru prodaje, ja sam onda videla, kad smo došli do finalizacije, onda sam ja videla da taj veći stan, ona hoće da, što smo se i dogovorili, da prodaje, da kupi još jedan stan u Beogradu, a ima već kuću u Beogradu i stan u Beogradu. I manji stan da prodamo i da ona uzme keš, a vikendicu, prvo mi je rekla, pa dobro, kaže, da ja idem tamo živeti, ja ne mogu tamo živeti sama u šumi, bez muža, bez ičega, mislim, prodavnica nije... Ona je tebe u tu šumsku kuću... U tu šumsku kuću. A ona da proda sve... Sve i ta... Da te ona iseli iz ta... Iseli iz života i da idem živa u dva metra ispod zemlje. Znači, na kraju je ispalo ta vikendica... kad se proda, da se i taj novac od vikendice uloži u otplatu njenog stambenog kredita koji je ona digla da kupi sebi ovaj stan u Beogradu, ali vrlo je platežno moćna jer ljudi dižu kredite na 20-30 godina, a ona je digla na 10. Znači nije imala finansijskih problema? Nikakvih finansijskih problema. I onda mi je na kraju rekla, ja sam rekla, to ne dolazi u obzir da ja idem tamo, meni su ljudi u agenciji pronašli kuću, ona je otišla, napala je te ljude, izmislila je da sam ja našla kuću bez temelja i kuću bez dole poda. Imamo još malo vremena do kraja, samo da nam kažete, gde sada živite? Pa živim u tom stanu, sve je ostalo isto, znači ja ne mogu ništa da prodam.
ja imam tu samo plodouživanje na sve tri nekretnine, ja plaćam režije, ona plaća samo porez ovaj godišnji i ja sam tu sada, što kaže... Evo, sad. Evo Branko će da kaže što kaže. Vidite, ovaj, to je najeklatantniji primer ovaj, neupotrebljivosti pravosuđa Srbije, gde mi trudimo dobra, se da... Dobro, iskorišavanje pozicije u društvu... A normalno, znači trgovinom da utjecajem. Može majku da izbaci... Jer majka je dobila prvostepenu presudu, međutim, kad je dobila prvostepenu presudu, ožalbenom presudom, trgovinom utjecaja, ona je to vratila na prvi stepen da se ponovo razmatra. Pa ćemo jednog veštaka, pa drugog veštaka, dva veštačanja su bila pozitivna u njenu korist, e sad tražimo u Beogradu, Nišu, niko neće. E sad, šta se dešava? Pravosuđe treba da se reformiše. Ovo što je urađeno nedovoljno je, za narod nema nikakve koriste od toga. Kako, evo vi znate dobro, kako može, na primjer, načelnik MUP-a da se ovaj, hapsi, a niko, pet kopalja ispod njih su tužioci koji su državni činovnici, oni se ne hapse. Ko je njima dao moć da budu jednaki sa sudijama, da imaju imunitet, status ministara i tako dalje? Znači, mora narod ovde zahteva da se praktično regulatorno telo na, ovaj, vas postavi, da se praktično izvrši uvid, da se korupcija zaustavi, da se jednostavno narod, da se ustavi zakon, tu ovaj, primenjuju, a ne da se tumači kako hoće. Je se promenilo nešto od Nije, ništa se nije promenilo, sve gore. Znači, mi moramo, četvrta grana vlasti tužilaštva, pa to nikad nije bilo. Evo, kako gledate oni treba, izvini, oni trebaju da budu u ministarstvu unutrašnjih poslova, da tu sede, ne da sede u sudovima, i da ne mogu da imaju tu moć, tu moć tolikog odlučivanja da, naroda mora da pravde. Bude. E sad, kako gledate vi na ovaj slučaj? Ona se nama javila, ona je naš član Vojvođanske unije preduzetnika i tražila neku pravnu pomoć. Kad je ona to nama ispričala, ja sam kontaktirao sa par naših advokata, pošto mi okupljamo privatnike, ko bi je mogao zastupati, da vam kažem, većina advokata u Novom Sadu rekla, to je jako težak. Jer čerka njena uticajna ustavnom sudu, ustavnom sudu i tako dalje, i onda smo se mi dvomili, onda smo videli da je advokati jednostavno neće. Kaže, ja ću sve ostale sudove izgubiti, sad ja reflektuje se tu na priču, pa šta imaju obični građani da traže. Ona je, ja sad otvoreno mogu da kažem za nju, kad smo analizirali njen slučaj, žena radila u najvećim državnim institucijama našim, u službi državne, ona napada ćerku i kaže da nije normalna i traži njeno vještačenje, ona faktički napada cijelu službu. Ako je žena radila 30 godina... Majku napada. Majku napada, ako je radila cijeli svoj život i vek. Čekaj, ona hoće majku da proglasi ludo i da je pošalje ludo. Liši poslovne sposobnosti, da uzme imovinu i da je pošalje ludo. I kad smo mi to predločili nekim advokatima, kažu, pa kako žena, ćerka ju radi u ustavnom sudu, znači ona brani sistem, a majka je radila isto u toj službi, isto brani sistem. To je, kaže, nenormalno, da sada se, malo te preko nje, ako je ona nenormala, a da se vještači, da je nenormalna, prethodno je bila tri puta vještačena i svaki put je bila normalno vještačena. Bilo da može. Čekaj, čerka da proglasi majku ludo. Da, tako da. Je. I onda je pošalje ludo. Tako je. I da je otme tako stanove je, i kuće. To je htjela oteti, pa kad nije... Ali onda je majka, samo jedan moment, majka je onda predložila isto njeno veštačenje. Zašto? Zato što u upravnim sudovima i ustavnim sudovima nema javnosti. Nema javnosti. Znači, ne možeš da ti proveriš da li taj sudija zdravi ili boli. I niko u ovim emisijama do sada, ni jednim medijima, nije govorio o odgovornosti. Pazite, niko u odgovornosti ne govori. Evo, dođite u još jednu našu emisiju da ima više vremena. Jako je važno. Jako je važno da ljudi znaju. I ništa više. Dakle, ovako. Da li nečiji mozak može da funkcioniše normalno poslije dugogodišnje upotrebe narkotika, a ja sam svedok toga da je ona radila. Čekaj, čerka, čerka sudija ustavno narkomanka. Ona je bila stvari, treba nam više vremena. Samo malo, ja bih rekao još jednu stvar. Nije, pomerile su nešto na bolje. Poslije vaše emisije, nama su u Uniji, Vojvođanskoj uniji preduzetnika javilo jednu 30 advokata da bi sad branili. Krenulo je. Da bi sad branili, da im damo materijale. Evo, sad poslije ove emisije opet ću se. Biće još 30. Hvala.